Neverovatna priča o hrabrom pekaru sa Titanika. Još od svoje mladosti Charles Johin je voleo more, a prvi put ga je video kad mu je bilo 11 godina. Ugledajući se na svoju braću, pristupio je britanskoj kraljevskoj mornarici. Rođen je u Birkenheadu, a njegova dobra karijera na moru ga je dovela do važnog položaja na Titaniku i pozicije glavnog pekara. On je taj koji je u toj stravičnoj noći 14. aprila 1912. godine bio dovoljno priseban da se pobrine da svi koji sa broda odlaze imaju dovoljno hleba. Kad ih je sudar probudio, shvatio je da su mu ljudi zbunjeni. Pošto je dobro funkcionisao pod pritiskom, smesta je naredio pekarima da 50 vekni odnesu do putnika koji su čekali da uđu u čamce za spasavanje. U tim trenucima potpune panike i haosa, dok je ledena voda počela da potapa brod, on je ostao miran. Kad je dao uputstva pekarima, vratio se u svoju kabinu i popio piće. To ga je ohrabrilo, pa je krenuo prema čamcu za spasavanje koji ga je čekao. Nije ušao. Prepustio je mesto ženama i deci i vratio se u svoju kabinu. U trenutku kada je popio još jedno piće, brod je već opasno počeo da se naginje na jednu stranu, a svi čamci za spasavanje su već bili u moru. Ali Johin je ostao miran. Počeo je da baca ležaljke u more, da bi oni koji nisu imali sreće da budu u čamcu, imali zašta da se uhvate i ostanu na površini. U potrazi za dodatnom dozom hrabrosti otišao je u ostavu i tada je začuo udarac kao da je nešto puklo. Zapravo, zvuk Titanika koji se prepolovio pod strašnim pritiskom zbog naginjanja na stranu. Brod je polako počeo da tone, a Johin je ostao na njemu. I preživeo je. Istražiteljima je kasnije ispričao da je stegao kaiš, premestio neke stvarčice iz džepova i stajao, pitajući se šta bi sledeće mogao da uradi. Titanik je odlučio umjesto njega. Potonuo je, a Johin se našao u ledenoj vodi. Bio je vešt plivač, pa se održao na površini gotovo celu noć. Jedno vreme plivao je pored čamca na kom nije bilo mesta, a jedan od putnika držao ga je za ruku, a onda je pred zoru stigao čamac koji je mogao da ga primi. Preživela je sa Titanika, spasla je Karpatija, a Johin nije imao nikakvih povreda, iako je sate proveo u vodi. Sam je priznao da su ga velike količine alkohola, koji je popio te noći, spasle od smrzavanja. Hladnoću, kaže, gotovo da nije ni osetio. Prosto bio je suviše pijan da bi umro. Većina ljudi koji su preživjeli tu stravičnu noć u kojoj je poginulo više od 1500 ljudi, nikada više nije nogom stupila na brod, ali ne i neustrašivi pekar Johin. On se pridružio trgovačkoj mornarici i nastavio da radi. Učestvovao je u oba svetska rata, a umro je 1956. godine. Imao je 78 godina.